Poput ljudi, i naši kućni ljubimci imaju svoj odbrambeni mehanizam koji ih brani od mnogih opasnosti. Razlika je u tome što jačina njihovog imuniteta na zarazne bolesti zavisi direktno od nas vlasnika i odluke o redovnoj vakcinaciji. Vakcinacija je preventivna mjera koja se sprovodi u cilju stvaranja zaštitnog imuniteta kod vašeg ljubimca. Ona nam omogućava zaštitu protiv uzročnika koji dovode do zaraznih oboljenja, koja najčešće dovode do nepovoljnog ishoda, to jest uginuća. Neke od ovih bolesti su često i zoonoze, što predstavlja mogućnost prenosa tih zaraznih uzročnika na čoveka. Sam sistem vakcinacije je sličan kod skoro svih vrsta životinja. Vakcinacija se najčešće vrši polivalentnim vakcinama, što znači da postoji više antigena koji su kombinovani u jednoj vakcini i koji stimulišu razvijanje imuniteta za više bolesti. Sama vakcinacija kod pasa i mačaka se može grubo podeliti na vakcinaciju protiv zaraznih bolesti koju vršimo polivalentnom vakcinom i vakcinaciju protiv vesela koju vršimo monovalentnom vakcinom. Pod vakcinacijom pasa protiv zaraznih bolesti se podrazumeva vakcinacija protiv virusnog hepatitisa, parvovirusa, virusa štenećaka, koronavirusa, parainfluence i leptospire. Preporuka je da se štene vakciniše sa 6 do 8 nedelja i tada radimo primarnu vakcinaciju. Druga vakcina se ponavlja u uzrastu od 10 do 12 nedelja kada sprovodimo revakcinaciju. I kao završnu booster vakcinu treba sprovesti u periodu od 14. do 16. nedelje radi sticanja što boljeg imuniteta, a naknadna vakcinacija se sprovodi za 12 meseci i radi održavanja što boljeg imunološkog statusa vašeg ljubimca treba ponavljati jednom godišnje. Iako nije zakonom obavezujuća, vakcinacija protiv zaraznih bolesti za svakog odgovornog vlasnika mora da bude prioritetna. Pored toga, ne smemo zaboraviti na vakcinaciju koja je i zakonom obavezujuća. Pod vakcinacijom mačaka protiv zaraznih bolesti podrazumeva se vakcinacija protiv panleukopenije, virusnog rinotrahitisa, kalicivirusa, klamidioze i virusa leukemije. Samo sprovođenje vakcinacije vrši se sa 8 do 12 nedelja starosti. Revakcina se obavlja u uzrastu od 12. do 16. nedelje starosti, a narednu vakcinaciju sprovodimo takođe kao kod pasa za 12 meseci i ponavljamo je svake godine. Prema našim zakonima, vlasnici kućnih ljubimaca su u obavezi da vakcinišu pse protiv virusa besnela. Prva vakcinacija protiv besnela koja se aplikuje je u uzrastu od 3 meseca, a naknadna vakcinacija se sprovodi posle 12 meseci i u obavezi je da se radi jednom godišnje. Izuzetak čine lovni psi koji se vakcinišu dva puta godišnje, odnosno na svakih 6 meseci. Iako su najčešći kućni ljubimci i često im pripisujemo slične ili iste osobine, psi i mačke su sasvim različiti. Ovo se odnosi i na zdravstveni aspekt. Jer kada se radi o mačkama i zaraznim bolestima, situacija je sasvim drugačija. Međutim, u veoma retkim slučajevima vakcinacija nije preporučljiva. Postoje situacije kada je kontraindikovana primjena vakcina, tako da vakcinu sigurno ne treba davati kod veoma mladih jedinki, kod kahektičnih, febrilnih jedinki koje su bolesne. Godišnja vakcinacija je ujedno i dobra prilika da se izvrši detaljan klinički pregled vašeg ljubimca kako bi otkrili potencijalni zdravstveni problem. Stoga mislite na vaše ljubimce jer oni vas zasigurno ne mogu uhvatiti za rukav i odvesti kod veterinara. Dakle, u kakvoj zdravstvenoj kondiciji je vaš ljubimac, prosudit će veterinar. Ono što je na vama jeste da ispoštujete zakonsku obavezu vakcinacije protiv besnila i obavezu vas kao vlasnika da zaštitite svog ljubimca od potencijalnih opasnosti po zdravlje. Ne zaboravite da ta bitka traje tokom celog života ljubimca i odigrava se svake godine kada dođe vreme za vakcinaciju.